čula, uzalud trošiš vreme. Ja taj papir sigurno neću potpisati. Zašto? Zato što to nije u interesu đaka, nije u interesu prosvete, nije u interesu pismenosti ovoga naroda. Ali mi bismo svi mnogo bolje i više učili kad ne bismo dobijali kečeve i dvojke. Kada budeš bio u mojim godinama, shvatit ćeš da sam bila u pravu. A ne bi pomoglo čak ni da kažem da ste najlepša nastavnica u ovoj školi. A najlepša nastavnica u gradu. Jer vi znate kako je lepa nastavnica muzičkog i Save Kovačevića. A vi ste i od nje lepši 100 puta. Ne, Petroviću, ne bi pomoglo, kao što ne bi pomoglo ni da me ucenjuješ, što očekujem da ćeš sad da uradiš. Ja? Pa ne bih nikad vas ucenjivao. Mislim, ne bih ja, nego mangupi, znate. Mangupi imaju vaše fotografije iz parka gde ste viđeni da šetate sa nastavnikom informatike i Save Kovačevića. Svašta, ja ne znam ni kako taj čovek izgleda. Evo. To ste vas dvoje kako šetate zagrljeni. Iz aviona se vidi da je to loš Photoshop. Pa, slažem se, ali mangupi preti da će da objave na svim društvenim mrežama. Neka objave. Ja taj papir ne potpisujem. I stvarno je tužno što si ipak pokušao da me uceniš. Pa najiskrenije nastavnice, moj plan nije bio da vas ucenjujem, nego da vas impresioniram. Mene da impresioniraš? Petroviću, da bi mene impresionirao, moraš nešto da osmisliš, nešto da se potrudiš, da uložiš neko vreme. A sigurna sam da ti to ne bi uradio. Pa dajte mi šansu. Iz ništavila u slavu slava, iz beznjenice u raj u raj. U raj, u raj, u njezin zagrljaj. Sve će se želje tu da probude, dušine žice sve da progude. Zadivit ćemo svetske kolute, bogove silne, kamoli ljude. Zvezdama ćemo pomerit pute, suncima zasut seljenske stude, da u sve kute zore zarude, da od miline dusi polude, Santa Maria della Salute. Svih 14 strofa. Bez greške. 120 stihova krugla. Sve samo za vaš potpis. Daj mi taj papir. Hvala. Doviđenja. Doviđenja.